Derbi je bio i prošao. Radnički je sasvim zastuženo pobedio Temnić i preuzeo lidersku poziciju. Posle takvih utekmice igrači se emotivno isprazne, ali će morati da zaborave derbi i da nastave da pobeđuju. Sutra igraju Prahovu sa ekipom Dunava. Čeka ih težak zadatak da ostvare novu pobedu idemo ekipi koja je pre dva, tri kola uzela ovaj, dva boda temnića i igrala nerešeno, znači daleko od toga, pogotovo da su, oni su ekipa koja kući ovaj, uglavnom osvaja bodove, nezgodni naviknuti na taj teren koji je malo manjih dimenzija, sve to ne, neke stvari koje nas pozivaju na oprez, moramo biti ovaj, ti igrači koji su, koji budu izašli na teren i koji budu mogli da odgovore zahtevima sutra ovaj, i maksimalno motivisani i spremni na sve te stvari negde smo malo pričali o tome e, mi moramo dobiti moramo naći način da to uradimo i moramo nije moranje ništa, ali generalno pobeda nam je izuzetno važna i izuzetno nam je bitno da sad kad smo došli tu da, gde smo došli zadržimo da i dalje korak s temnićem i da, i da eventualno čekamo nek, neki njihov kiks e, ono što sam negde juče rekao igračima ispali bi negde glupo bi bilo da posle ovih četiri pobede, posle momenta da smo se vratili bodovno izjednačili da, da već na prvoj prepreci negde zakašljamo, ali da će biti lako daleko od toga, ovaj, nadam se da su toga svesni i da tih 11, koji, odnosno 14-15 koji izađu tamo budu ovaj, pravi ako bude tako nadamo se da možemo nasimo vodove. Radnički neće biti u najjačem sastavu. Filip ima kartone, Tolića, Spasić ovaj, neće putovati s nama imamo još dva, tri igrača koje su rovita i pitanje je koliko će moći da nam pomognu, ali to ćemo znati nešto više danas, možda sutra pred utakmicu, ali da situacija je takva, nije sjajna, ali ti koji dobiju šansu moraju da daju najbolje od sebe da nadoknade da iz ostanak ovih. Iz ostanak Tolića i Spasića je veliki hendikep za Bele. Bez obzira na to, Golgeter Stojković najavljuje novu pobedu. Prahovu čeka nas teška utakmica, Nezgoda, nezgodan protivnik, prava domaća ekipa što, što se kaže A, mali teren, ali nama to ništa ne znači mi moramo da dobijemo došli smo na prvu poziciju trebamo to da zadržimo i da, da idemo dalje Spasić će nedostajati, ali šta da radimo koga nema, bez njega se mora tako da Mislim da momci koji budu igrali na, na njegovoj poziciji, koji budu igrali uopšte, daće svoj maksimum i da naravno da ćemo pobediti. Ekipa radničkog danas je odputovala u Negotin gde će prenoćiti kako bi što spremnije dočekala sutrašnju utakmicu. Susret u Prahovu, Dunav radnički, igra se od 16 sati.